Drugari, jedina celina koja meni ima smisla u životu je dan. Sve ostalo, nedelja, mesec, godina, ima nekog smisla, ali nema tu jačinu, barem za mene, jer jedino te dan dovoljno izmori i natera da se na kraju isključiš iz struje, da se regenerišeš i odmoriš za sledeći dan, a ukoliko to ne uradiš, nakrivo si. Svako treba da spava 7 do 9 sati dnevno, tako istraživanja kažu, a kad smo mali spavamo 16 do 18 sati i onda to sve smanjujemo do ove neke propisane vrednosti od 7 do 9 sati. Kada smo odrasli, kada smo se razvili, to odrastanje i razvijanje se dešavalo upravo dok spavamo. Naučno je dokazano na velikom broju istraživanja i na velikom broju ljudi da neispavanost negativno utiče pre svega na dugoročno zdravlje, kardiovaskularno, pojačava rizik od infarkta, pojačava rizik od dijabetesa, samim tim i rizik od gojaznosti, smanjuje koncentraciju, raspoloženje, kognitivne sposobnosti već posle prvog dana, a na duži rok može da utiče i na hroničnu depresiju, utiče na starenje kože, organa i mnogo toga drugog. Čak se priča da su velike svetske katastrofe poput Černobilske ili onog najvećeg izlivanja ulja u okean ili ti nafte upravo uzrokovane neispavanošću odgovornih lica koje su u datom trenutku trebala brzo da povuku 2-3 poteza verovatno u sinergiji i nisu to dobro uradili i onda se i desilo to što će celo čovečanstvo pamtiti zauvek. Moje mišljenje je da kada već trošite 1/3 vremena za spavanje, jer tako morate, kao što preko dana vozite dobra kola, nosite dobru ili smislenu funkcionalnu garderobu koja vam je udobna, isto tako treba da razmišljate i o ovoj celoj trećini života, da vam krevet bude dobar i udoban, da vam jastuk bude udoban i da možete čak svuda da ga ponesete, gde god da ste da se odmarate na njemu, da vam soba bude dobra za spavanje i svi ostali uslovi o kojima ćemo sad pričati da budu ispunjeni. Ono što je dobro znati o snu jeste da se on dešava u fazama koje traju otprilike sat i po vremena i da svaka ta faza ima svoje 4 faze, od koje su prve dve plitak san, kada mi u stvari tonemo u san ili se resetujemo da bi opet upali u san. Imamo jednu, to je ta treća faza, to je dubok san i to je ono za regeneraciju, to je vreme kad se u stvari najviše odmaramo, i imamo REM fazu, rapid eye movement, to je ono kada mi sanjamo. I naučna istraživanja kažu da svako sanja barem 2 sata u toku noći, e sad da li se toga sećate ili ne, zavisi od mnogo stvari. Pre nego što krenemo sa praktičnim savetima kako da unapredite svoj san i kako da sredite svoje okruženje i sve ostalo, treba da pričamo o pozicijama u kojima se spava. Ja sam, na primjer, godinama spavao na stomaku i sada pogledajte ovu poziciju. Egipatska pozicija u kojoj sam ja iskrivljen, da iskrivljeniji ne mogu biti. Pre svega vrat mi je na stranu, onda su mi sve krivine izravnate, a i kukovi ne mogu da mi budu dobri, pravim pelvic tilt i jednostavno kičma nije u dobroj poziciji, diskusi se ne regenerišu u toku noći, pritisnut sam sa svih strana, ruke mi čak nisu u dobroj poziciji, a vrat pre svega nikako ne odmara. Ono što svi kažu da je najbolje spavanje na strani, to u dobroj poziciji za rame, sa nešto višim jastukom kako bi glava bila u dobroj poziciji, ili ti kako glava ne bi visila na dole. Između nogu je poželjno imati neki jastuk, zato što inače ne možete baš da skupite skroz noge da savršeno budu spojene, nego treba da budu razdvojene jastukom i da vaši kukovi također odmaraju toku noći. Druga najbolja pozicija za spavanje je na leđima, koja meni lično najviše odgovara. Ono što ja koristim pre svega je veliki jastuk ispod kolena, koji mi omogućava da mi kuk karlica bude u dobrom položaju i da mi samim tim donja leđa imaju nešto krivine, što im mnogo pomaže da se dobro odmaraju. Kada spavate na leđima, jastuk treba da bude nešto manji, kako bi vaš položaj bio sličan onome kada stojite. O ovome može da se priča baš dosta, ali i te poze za spavanje nisu toliko istražene do te mere da može da se kaže da je ovo najbolje, bez smisla da se o nečemu drugom priča, ali u svakom slučaju mi sada možemo da taksativno poređamo sve što može da unapredi naše spavanje i našu regeneraciju i da polako krenemo da uvodimo jedno po jedno ili dva po dva ili kako god i da bolje spavamo, bolje napredujemo i sve ostalo.
Pre svega, vrlo je važno spavati svakoga dana u isto vreme i leći što ranije. Naše telo se navikava i adaptira na sve što mi radimo, a to su upravo ciklusi spavanja i ono kako je nama u osnovi, kada pada mrak, nama kreće da se spava i kreće da se proizvodi melatonin. Ukoliko nam to život ne dozvoljava, možemo da se potrudimo samo da legnemo što ranije i da ustanemo što ranije, poštujući onih 7 do 9 sati spavanja svake noći. Zatim treba izbaciti kofein i stimulanse u drugom delu dana. Sve je više proizvoda koji su stimulansi, sve je više kofeina u svakodnevnom životu, sve je više ljudi misle da moraju da ostanu što više budni i sve više ljudi jednostavno ne osjeća kofein i ako ga popije pred spavanje može da zaspi. Ali to vam utiče na kvalitet sna, vi ste više onda verovatno u plitkom snu, nemirniji ste dok spavate i to jednostavno ukupno utiče na to koliko ste se vi odmorili, a naravno da može da stvori insomniju i drugi problem. Pazite se kofeina, ne preterujte. Redovan trening je svakako poželjan za dobar san, i pričali smo o tome da je kretanje, treniranje i sve slične aktivnosti upravo ono za što je čovjek i napravljen. Ali ukoliko intenzivno trenirate pred spavanje, vrlo je moguće da pokrenete hormone i da ne možete da spavate zbog toga, tako da pogotovo intenzivni trening poput crossfita ili trening snage gde se dižu velike kilaže nije preporučljiv nekoliko sati pre spavanja. Probajte i vidite šta vama funkcioniše. Sljedeća stvar koja je također veoma česta u modernom načinu života je uspavljivanje alkoholom ili lekovima, koje ljudi jednostavno vide korisnim i kažu jo, kako sam se odmorio, drmno sam 5 piva juče i ustao sam danas ko nov, baš sam se navikao na to pivo. To ima nekog smisla, za jednu noć može da se desi, ali opet moje iskustva, budim se sa pola glave i dosta dehidriran, nisam spavao sa lekovima da bih znao, ali ono što je zajedničko za te dve stvari jeste da oni ubijaju prirodnu proizvodnju melatonina, hormona zaduženog da se nama spava i da mi spavamo na vreme i da upadnemo dubok san. Nemoj da se uspavljaš alkoholom. Spavanje sa punim stomakom također ume da bude problem. Nije dovoljno dokazano da nije dobro leći sa punim stomakom, ali ono što je sigurno kada logički razmišljamo jeste da ukoliko jedemo pred spavanje, naši organi za varenje kreću da rade na najjače kako bi tu hranu svarili i pogotovo mislim na želudac u kome se pravi ogromna kiselina kao u akumulatoru. Mi možemo da svarimo i metal. Tako da zamislite toliku kiselinu dok spavate, sigurno to nije dobro. Kasnije, kada hrana ode u tanko pa u debelo crevo, mislim da ima nešto više smisla, zato što se hrana tada sporije kreće i samim tim se dosta sporije i apsorbuju nutrijenti iz nje, ali najesti se i ići na spavanje može da bude uzrok lošeg sna, kao i nesanice. Ima dosta onih koji dremaju i iskreno ja im malo i zavidim. Kada vidim nekog da može da spava 15-20 minuta, pola sata u toku dana, da se odmori, onako probudi se ko nov, ja kažem, jo, kako bi meni bilo gotivno da mogu to da uradim bez sat vremena spremanja nekog za to i da sam još mnogo umoran pa da mi stvarno to treba. Ali s druge strane, dremke koje se odvijaju popodne, pogotovo za one koji rade do 5-6 i onda dođu i zaspe kući malo od 8-9, oni verovatno imaju problem da zaspe na vreme i onda se jednostavno osjećaju izmoreno ujutru i nije im kvalitet sna dovoljno dobar, jednostavno im se ritam poremeti. Pazite na to i ako pravite dremke, pravite ih u toku dana. Ako ste na poslu, odeš do WC-a, zaglaviš glavu kod vodokotlića i tu spavaš. E, i pazi sad ovo, sedma stvar, po meni možda i najvažnija stvar, rituali pred spavanje. Ono što nas modern život tera jeste da uhvatimo telefon u ruke, da pregledamo vesti, da pregledamo društvene mreže i sve ostalo, da gledamo nešto na YouTube-u, ali to sigurno remeti naš san, pre svega zato što i hormoni i tada rade, pogotovo hormoni sreće koji neviđeno piče kako mi pičemo palcem preko ekrana, a ono što za sebe možemo da uradimo je da se odmaknemo od svih elektronskih uređaja, pogotovo od ekrana. Ako moramo da koristimo ekrane, onda verovatno treba da smanjimo plavu boju, čak neki novi telefoni to i dozvoljavaju, da u sobi pustimo neku laganu muziku kako bi se smirili, dobro je da nešto čitamo, to čak i uspavljuje, ali u svakom slučaju da se odreknemo nekih ozbiljnih i teških tema pred spavanje. Ono što ja mogu iz svog primjera da vam kažem je da ako pustim neke ozbiljne stvari da mi kolutaju po glavi uveče, ja se onda njima opteretim, izgledaju mi kao problemi, dok kad se probudim ujutru to je neko drugo stanje svesti i ja se osjećam da je sve to rešivo, čak i ono kad pomislim na to kažem to ćemo lako, idemo druge stvari.
ne razmišljaju o preozbiljnim stvarima uveče. Niska svest znači loša priča za spavanje. Još jedan dobar savjet je ohladiti sobu, ne spavati u toplom. Spavanje u toplom, em što nas osuši, em što ne prija našem telu. Ono što je preporučljivo, spavati u nekoj sobi od 16, 17, 18 do 20 stepeni i pokriti se, i pravo da vam kažem, meni to prija. Bilo leto, bila zima, ja volim da se pokrijem preko ramena, ali naravno temperatura u sobi mora to da dozvoli da se ja ne znojim. I ako imate problem sa spavanjem, pa ne možete da zaspite 20 minuta, preporučljivo je ne okretati se više po krevetu, nego izaći iz kreveta, uraditi nešto smirujuće. I na kraju, ukoliko ne možete da zaspite 20 minuta, predlog je da ustanete, da odradite nešto smirujuće, neke svoje rituale, da se primirite i da se onda opet vratite u provetrenu sobu, u neku dobru poziciju, i da duboko dišete, da odradite vežbu disanja i da se na taj način smirite i da zaspite. Ukoliko se vrtite po krevetu sat vremena, sve su šanse da se onervozite i da stvari ne budu dobre. I za kraj, ova stvar koju sam pomenuo prethodno, vežbe disanja. Simpatikus i parasimpatikus se kod nas smenjuju kako mi dišemo. Simpatikus se angažuje kada udišemo, a kada izdišemo, parasimpatikus koji služi da nas smiri i da nas stavi u onaj rest and digest mode. Tako da, trudite se da se koncentrišete na izdah i postoji nekoliko varijanti vežbi disanja na koje na kraju krajeva možete da se koncentrišete umjesto na neke ozbiljne stvari od kojih je frka i da na taj način zaspite. Ima sad tu još jedna stvar. Ako radite noćnu smenu, većina ovih stvari pada u vodu, ali ono što možete da uradite za sebe jeste da kada spavate, verovatno preko dana, skroz do crnog zamračite sobu ili da imate ono za oči, da imate čepiće za uši ili da vam je totalna tišina i da što manje koristite stimulanse, pogotovo kako se približava taj period kada ćete spavati, ali i taj period noćni kada jednostavno treba da ostanete budni. Mnogo je lako, mnogo se navući na kofein ukoliko radiš noćnu smenu. Pazite na to i odnosite se prema tome sa ozbiljnošću. Evo vam sada lista svega zajedno. Ona je sada na ekranu. Drugari, stigli smo do kraja videa o spavanju. Predlažem da šerujete ovaj video svakome do koga vam je stalo i od čije produktivnosti zavisi vaš život, jer u svakom slučaju ćete na ovaj način uspjeti da dobijete nešto više, a pre svega onaj kome ovo dajete može da se unapredi i može da osjeti bezbroj benefita. Ja vas pozdravljam, subscribe, thumbs up i sve ostalo je poželjno. Zapratite me na Instagramu ako želite, možemo da stupimo u kontakt tamo. Ja vas pozdravljam, vidimo se u sljedećem videu, ćao!